Sad i taj Mufasa danima neću moći da sednem. Ništa nije smešno, Ede. Daj umukni! Začepite više! Prvi je počeo. Na šta to liči? Nije ni čudo što kuburimo na dnu lanca ishrane. Mrzim da kuburim. A da nije tih lavova, mi bismo bile glavne. Što mrzim lavove? Drčni su. I dlakavi. I smrdljivi. I neviđeno su ružni. O, nisu valjda lavovi baš toliko loši. O, to si samo ti, Skare. Uplašili smo se da je neko važan. Da, neko ko Mufasa. Da. Vidim. On je strašan. Pričaj mi o tome. Živa nisam čim čujem njegovo ime. Mufasa. Kaži opet. Mufasa. Mufasa, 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 Mufasa. Premrla sam. Sve sam idiot do idiota. Čekaj, Skare, ti si jedan od nas, ti si član. Oduševljen. To mi se sviđa. Nije kralj, ali je sam skoro taman. Jesi nam donio neku klopicu, a, Skare, a? Jesi, nisi, jesi. Bojim se da niste zaslužili ovo. Poslužio sam vam mladunce na tanjiru, a vi ih niste ni pipnuli. Nisu bili sasvim sami, Skare. Da, to je trebalo da uradimo. Da ubijemo Mufasu. Baš tako. Sumnjam da ćeš moći da me shvatiš, tako bistar kao vetrovok. Al takav moraš da me pratiš, jer čast vodi mojih misli tok. Vidim po tvom bezizraznom tonu, zadatak mi neće biti lak, no govorim o kraljevstvu i tronu. Neka svi budu spremni na moj znak. Budi spreman za veliku šansu, budi spreman za najbolju vest, jer naredna era nosi promenu smera. Je nešto klopi? Samo saslušaj vođu i znajte da vredi i da nagrada sledi čim položaj zauzme nov. Kad nepravdu odnese mrak na moj znak. Da, na tvoj znak. Bićemo spremni, a za šta? Za smrt kralja. Da nije bolestan? Ne budalo, ubićemo ga. Kao i Simbu. Sjajna ideja, što će nam kralj? Nećemo kralja, la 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 la. Budale, imat ćete kralja. Ali rekao si... Ja ću biti kralj. Sledite me i nikada više nećete gladovati. Da, tako je, živeo kralj! Živeo kralj! Živeo kralj! Dobro je što smo u sprezi, sa lavom kog bije loš glas. Naravno, u ovoj našoj vezi imam zadatak za vas. Budućnost vam lep život sprema, samo pazite, glavni je Skar. Bez njega baš ničega nema, baš toga i njegove dar. Budi spreman za veliki prevrat, budi spreman za poredak nov, jer znam da sam kadar da budem vladar. Zavere sujem i planove kujem, biću kralj pravi u sjaju i slavi, prepoznaćete svi moju moć. Nek vam zub bude oštar i jak na moj znak. Svaki zub biće oštar i jak Na moj znak.